U subotu 5. oktobra odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove otvaraju novu sezonu Superlige Srbije i to na svom terenu. U prvom kolu ovog prestižnog takmičenja domaći tim će se sastati sa starim rivalom, ekipom Srema iz Sremske Mitrovice u dvoboju koji obećava mnogo uzbuđenja. Ekipa Srema je jako nezgodan protivnik, upoznata sam sa njihovim radom, pružaju veliki otpor u terenu, ali nadam se da ćemo da ostvarimo dobar uspeh i da ćemo da pobedimo u subotu. Trenirali smo naporno ove nedelje, trenirat ćemo do subote, tako da se nadam najboljem rezultatu. Ono što su očekivanje jeste da pružimo maksimalni otpor. Trenirali smo za to prethodno 2 meseca i nadam se da ćemo odigrati ovu utakmicu timski, da ćemo, kao što sam već rekla, pružiti maksimalan otpor i nadam se to pobedi iskreno. Ekipa iz Stare Pazove u ovaj meč ulazi u gotovo kompletno promenjenom sastavu. Iako su mnogi iskusni igračice napustile tim, stručni štab i rukovodstvo kluba uvereni su da će novi sastav doneti svežinu i energiju, te pružiti dobre igre i rezultate tokom sezone. Očekujem, pogotovo što igramo kući, jednu neizvesnu utakmicu. Verujem negdje da ćemo mi da izađemo iz sale, sigurno ne verujem, verujem da ćemo izaći, tako razmišljam, kao pobednici, a s druge strane sigurno jedna kvalitetna ekipa Srema, jedna uporna koja zna da čuva loptu, koja ne greši, koja nas je nedavno pobedila na turniru rezultatom 3-1, onako što bih mi trenutno rekli sa pola gasa, tako da nam nije lak zadatak, ali negdje imamo veliki motiv da im se revanširamo i da pokažemo da smo mi pred posljednje 2-3 nedelje napredovali. Tako da verujem da ćemo baš upravo kroz ovu utakmicu da mi odrastemo pa dođemo do jednog dobrog rezultata i da iz dana u dan imamo što veće samopouzdanje. Za odbojkašice Jedinstva početak sezone u Superligi jeste i prilika da se pokaže njihova snaga i potencijal, dok je za navijače ovo šansa da podrže mlade nade na njihovom prvom testu. Utakmica u subotu zakazana je za 19 časova.